Kako navodi dnevni list Večernje novosti, Ljajić je 2 sata razgovarao sa predstavnicima vrha DS-a i postignut je usmeni dogovor o koaliciji. Dogovor će biti verifikovan u petak kada će zamenik predsednika DS-a Dragan Đilas i lider SDPS-a Rasim Ljajić potpisati koalicioni sporazum dve stranke. Kada je u pitanju nastup na pokrajinskim izborima u Vojvodini i lokalnim izborima u drugim lokalnim samoupravama u Srbiji, odbori DS-a i SDPS-a imaju slobodu da odluče da li će praviti koalicije ili će nastupati samostalno, stoji u tom dogovoru. Aktuelni ministar za rad i zapošljavanje bio je sa DS-om na zajedničkoj listi i na prethodnim izborima u okviru široke liste za Evropsku Srbiju.